Pozivamo ljudi ovdje Marko HD. Ćemo igrati Clash Royale. Pa pošto ćemo FHS da ga otvorimo. Brate, toliko imamo sreće. Idemo u bitku odmah. Čitaj. Let's go. Ajde, brate, ali sam ih nabacio. Ko se ovo ne uništi. Da sam toliko nesrećan, ali uvijek uđem kod lika ko ili ima peko ili tako nešto duplo moćnije. Zato totalno ne volim. Vidi, brate, liku sam tak sad potrošio. Alo? Ladno mi je peka skinula 400 i nešto health, šta je ovo? Oja. Sad ću da igram s ovim dekom. Pa da vidimo da li ću s njim da pobedim. Ima da ispravim sve dekove, pa makar i onaj najgori. Aj sad ću ovako. Staviti ovako. Pa ovako. A je ovaj minion i minion horde. Bro, malo da utišam. To je vam je skoro pa jedno tiš. Aj sad imamo da vidiš malo brže da pobedi. Eto. Da odmah dobijem jednu zvezdicu. A i plus, ako budem imao baš toliku sreću, što baš verujem da ću i dobiti 3 zvezdice pa da otvorim crown chest. Ali ljudi moji, koliko ja nemam sreće. Znači, bukvalno sve partije do sada ili bude protivnik me pobedi 2-1 ili 3-1. Samo on je, mislim, prošlu epizodu Clash Royale. Ja sam uspio da pobedim 3-0. A i to je bilo samo sreće. Zato vam ja i kažem, noob sam u ovoj igri. U Clash of Clansu, pa dobro, tu sam dobar, ali ona strategija mi baš nešto i ne ide. Daj bre, nemamo. Let's go. Ajde bre, pobedi ga. Please, koliko... Brate, ovaj lik mene nije ni oštetio i sad još da me pobedi. Sad će već da me ošteti. Dobro. Aj, nema vede šta, samo jedan ovaj. Tom H. Kako već vi to zovete. Jedan Tom H, ne znam je zašto. Nekako bolje tako da ga zovem. Nego ikako drugo. Oh fuck. Ne. Pobedit ću. Ladno će me ova nubara pobediti. Ne. Alo. Sad slobodno možete pišiti u komentare da sam noob kad i jesam. Vidjeli ste koju priliku sam propustio. Ajde, igrat ćemo još jednu partiju kako bi osvojili crown chest. Daj Bože da je ovaj lik nešto slabiji više. Samo igram s nekim prolikom. Šta je bro? Pobedio ovako. Stavit ovako. I stavit ću ovako. I onda ću staviti jedan rage spell. Boli me dupe. Ajde bre, minionsi. Glupi.
A i za ovu igricu treba da se koncentriš. I da, snimit ću onaj kao što, kako se već to zove, ono što bacate kao flašu, pa nema pojma nije. Vam je cilj da padne na dobu, to je kao da padne na vrh ili na čep ili kako već, zaboravio sam kako se uopšte to zove. Imamo nešto retardirano. Evo ga. Sad ću bar moći da... Vidio što ovi minioni jaki kada stavite rage spell. A neki kao pričaju da su minioni slabi, pa nisu. Nego mogu biti najjači. Ko kaže da ne mogu. Bili su svi rekli. Ovi eto vidite. Ne mora da znači da su svi slabi. Aj sad me baš briga, mislim. Da izgubim, a i da pobedim. Isto mi se vara, zato što onako dobijem crown chest. Zašto sad je stavio ovaj resto? To mi ne upada u glavu. Brate, zašto nemam to ni malo sreće? Bože. Idemo. Pobedit ću tepicu moje. To, evo ga, 3-0 za mene. Vidite, uvek znači jednu pobedim, a dve ne pobedim. A mislim da sam i ja snimao već, 7 minuta. Ajde, nemoj da me sad zezaš. Ako glupog, šta je barbarin, dobro, bliga me za to. Ekstra. Daj. Dobro. Evo mogu i ovo. Golden chest. Dobro. Nije dobro. Da vidim šta bi mogo. Ne znam da li ovo ili ovo. O mini peku može. Biće ba. I dobro ljudi, ja mislim da će ovdje biti kraj ovog videa. Ostavite like ako vam se svideo. Mislim se gaming i bye bye.